Glava 26. A kad uđeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj u nasljedstvo i naslijediš je i naseliš se u njoj, uzmi prvina od svakoga voća one zemlje koje ćeš prinositi od zemlje svoje koju ti Gospod Bog tvoj daje i metnuvši u kotaricu idi na mjesto koje Gospod Bog tvoj izabere da ondje nastani ime svoje. I došavši k svećeniku koji bude onda, reci mu: priznajem danas pred Gospodom Bogom tvojim da sam ušao u zemlju za koju se Gospod zakle ocima našim da će nam je dati. A svećenik neka uzme kotaricu iz ruku tvojih i metne je pred oltarom Gospoda Boga tvojega. Tada progovori i reci pred Gospodom Bogom svojim: otac moj bijaše siromah sirin i siđe u Egipat s malo čeljadi i bi ondje došljak, pa posta narod veliki silan i obilan na broju. Ali Egipćani stadoše zlo postupati s nama, mučiše nas i udaraše na nas teške poslove. A mi zavapi smo ka Gospodu Bogu otaca svojih i Gospod ču glas naš i pogleda na muku našu, na trud naš i na nevolju našu. I izvede nas Gospod iz Egipta rukom krijepkom i mišicom podignutom i strahom velikim i znacima i čudesima. I dovede nas na ovo mjesto i dade nam zemlju ovu, zemlju u kojoj teče mlijeko i med. Zato sad evo donesoh prvine od roda ove zemlje koju si mi dao, Gospode. I ostavi ih pred Gospodom Bogom svojim i pokloni se pred Gospodom Bogom svojim. I veseli se svakim dobrom koje ti da Gospod Bog tvoj i domu tvojemu, ti i levit i došljak koji je kod tebe. A kad daš sve desetke od dohotka svojih treće godine, koje je godina desetka, i daš levitu, došljaku, siroti i udovici da jedu u mjestima tvojim i nasite se, onda reci pred Gospodom Bogom svojim: iznesoh iz doma svojega što je sveto, i dadoh levitu, i došljaku, siroti i udovici, sasvim po zapovijesti koju si mi zapovjedio. Ne prestupih zapovijesti tvojih, niti zaboravih. Ne jedoh od toga u žalosti svojoj, niti uzeh od toga na potrebu nečistu, niti dadoh od toga na mrtvaca. Slušah Gospoda Boga svojega, učinih sve kako si mi zapovjedio. Pogledaj iz svetoga stana svojega s neba i blagoslovi narod svoj Izraela i zemlju koju si nam dao, kao što si se zakleo ocima našim, zemlju u kojoj teče mlijeko i med. Danas ti Gospod Bog tvoj zapovjeda da izvršuješ ove uredbe i ove zakone. Pazi dakle i izvršuj ih od svega srca svojega i od sve duše svoje. Danas si se zarekao Gospodu da će ti biti Bog i da ćeš ići putovima njegovim i držati uredbe njegove i zapovijesti njegove i zakone njegove i da ćeš slušati glas njegov. A Gospod se tebi danas zarekao da ćeš mu biti narod osobit, kao što ti je govorio da bi držao sve zapovijesti njegove. I da ćete podignuti nad sve narode koje je stvorio hvalom, imenom i slavom, da budeš narod svet Gospodu Bogu svojemu, kao što ti je govorio.